Došli smo danas u Sloveniju, tačnije u Ljubljanu, da bi ponudili našim prijateljima iz Slovenije, privrednicima, zemljište, potencijale i radnu snagu koju imamo u Srbiji. Mi smo odmah opština koja se nalazi na samoj granici Evropskom unijom, Šid. Imamo izuzetno dobru industrijsku zonu koja se nalazi na 5 km od granice, 100 hektara, imamo dovoljno radne snage i ovde smo pre svega da ponudimo naš potencijal gde bi vaši privrednici mogli da pronađu sebe i da nađemo zajednički interes. Danas smo se skupili ovde kako bi našim prijateljima iz Slovenije i generalno svim privrednicima slovenačkim koji će učestvovati na ovom skupu ponudili nešto više iz opštine Žabalj. Mi ćemo se potruditi da u najboljem svetlu predstavimo našu opštinu i sve naše potencijale kojih zaista ima mnogo i nadamo se da će neko od privrednika to prepoznati i doći svakako kod nas.